Prema prvim preliminarnim rezultatima pobedila je stranka koja se zalaže za povratak srednjovekovnih vrednosti i principa neotuđivih teritorija koje su u to vreme pripadale nama. S njom u koaliciji izašla je Partija za ukidanje demokratije i sve privatne svojine i grupa građana Vesele 90. Šta? Yes! Lideri pomenutih partija izjavili su da će ignorisati prelazni period do primopredaje vlasti i pozvali pristalice da već večeras osvoje sve institucije i obračunaju se sa izdajnicima, kako onim iz redova dosadašnje vlasti, tako i sa petom kolonom opozicije. Ne. Kako naši reporteri javljaju, neredi su počeli pre 10 minuta. Glasači pobedničke strane žele da spreče predstavnike poraženih struja da izbegnu iz zemlje, ne bili izmakli pravdi. Jo, pa ja sam presrećan. Konačno je došao čas obračuna. To ne smem da propustim. Idem u borbu protiv izdajnika, a zatim na proslavu s mojim novim prijateljima. Ljubavi, molim te, stani. A ti se gubi ili me sledi. Idemo po naše prijatelje, pa na trg. Odvešću te. Direktno do groblja. Izvinite, da li je ovo agencija Vidovite Suočane, doktorke za paranormalno? Aha, ja jeste. Priča se da nas niko ne suočava sa našim problemima ko ona. Jedino Suočana suočava nas sa... Ja isto mislim, dete. Samo ona vraća u normalu posrnule. Recite mi, ko je došao poslednji? Ovdje nema poslednjih i prvih. Rekla je da će nas sve primiti odjednom. Ovih dana sve joj mušterije dolaze zbog istog. Meni je dečko. Meni majka. Otkako su je zagrizli, postala je borac za sve ideje koje su u kontri sa novim tendencijama. Da. Otkako mi ugrizoše ženu, izbacila me je iz kuće. Motiv? Izdaja nacionalnih interesa. Hteo sam da pobegnem kod sina, ali on me nije primio. Ugrižen takođe. I mene su izbacili, ali s posla. Ožiljak sam videla na vratu mog šefa. I šta mislite? Ima li šanse da izlečimo naše drage? Da vratimo ih u normalu? Do pre nekoliko dana nisam ni verovala u vračare. Otkad videh Aveti, nema u šta ne verujem.
I kako uopšte dela ta suočana? Hoće li nam spraviti napitke? Gospođo Ana, otkud vi? Neko od vaših postao je žrtva duhova prošlosti takođe? Nisam više Ana. Sad sam suočana. Nemoguće. Pa bili ste moja profesorka engleskog. Pričalo se da držite i časove francuskog, ruskog, nemačkog i španskog. Kako je moguće da ste danas unapređenje? Toliko sam dobro savlađivala strane jezike da sam ovladala i govorom mrtvih. I to na daljinu. Egzorcizam je trenutna delatnost. Je li? Nema leba od rada u prosveti. Šta se to dešava s našim gradom Suočana, zemljom, ljudima? Znate li bar vi? Bezazleno nije. Ustanite svi. Uhvatimo se za ruke i stanimo u ovaj krug. Moramo. Kakav? Transdimenzionalna teleportacija. 1, 2, 3 i...